Od 2009. godine Evropska komisija kao najviši izvršni organ Evropske unije sprovodi jednu aktivnost koja se zove Evropska nedelja preduzetništva i ona je praktično gotovo u 40 zemalja u Evropi zastupljena kao jedna propagandna aktivnost koja ima zadatak da jednostavno omogući jedan način prezentovanja preduzetništva, a sa druge strane da omogući svim institucijama koje na lokalnom, regionalnom, nacionalnom i evropskom nivou mogu pomoći preduzetnicima u ostvarenju njihovih ideja. Istovremeno, ova jedna ovakva aktivnost omogućava svim učesnicima, odnosno preduzetnicima, da pokažu i dokažu da li su inicijative koje su oni pokušali da sprovode imale određenog rezultata, a istovremeno i da kroz jedan interaktivan rad sa organizatorima ovakvih manifestacija razmene mišljenja i pokušaju da predstave neke svoje ideje i da ispitaju da li su te ideje dovoljno kvalitetne. Evropska komisija pre svega ima nameru da kroz jednu ovakvu aktivnost omogući formiranje što više malih preduzeća, pre svega organizovani sa strane mladih i ženskog preduzetništva, i ona to čini, kažem, u nekih 40 zemalja. Srbija nije deo Evropske unije za sada, međutim, ona je jedan od učesnika ove Evropske nedelje preduzetništva. Tu aktivnost vodi Ministarstvo privrede i Privredna komora Srbije, a evo vidite, uključili smo se i mi, i danas imamo jednu aktivnost gde će biti čak 7 institucija i organizacija koja će, koristeći ovo što sam rekao, pokušati prezentirati šta mogu da omoguće privrednicima da njihove aktivnosti i ideje budu što kvalitetnije realizovane. Kada danas govorimo o preduzetništvu, to na prvi pogled veoma lepo zvuči, međutim, biti preduzetnik danas u državi Srbiji je veoma teško, često puta i nezahvalno. Zbog čega to kažem? Zato ako uzmemo samo obzir, ako je malo pre moji prethodnik rekao da je od 2009. godine učinjeno ovo što je učinjeno i Evropska komisija šta čini, mi u taj isti vremenski period imamo negde oko 200.000 manje zaposlenih koji su uglavnom otišli od privatnog sektora, odnosno iz preduzetničkog dela. Grad Subotica je u prethodnih godinu i po dana pokušao, i mislim da smo mi u tome dosta i uspeli, da objedinimo barem sve ove snage koje su vezane za privredu, vezane za ovaj deo koji se tiče preduzetništva i koji se tiče radnih delatnosti, a na to pre svega mislim grad kao institucija, krovna institucija ovde za sva zbivanja, onda krovna institucija kad je u pitanju privreda, tu je Privredna komora i agencije koje su na teritoriji grada, regionalna razvojna agencija i lokalna agencija za lokalni ekonomski razvoj. Učinili smo tako da smo postavili takav koncept da jedni drugima mi nismo konkurenti, već jedni sa drugima moramo zajednički raditi na svim projektima koji se tiču privrede, i to može dati rezultat. U tom cilju i nekoliko akcija koje smo sproveli, počev od sajma privrede koji je bio letos, koji je pokazao da sve te institucije mogu zajednički da sarađuju i da rade i da se sve to sprovede kako valja. A sam grad kao grad, imajući u vidu koliko je teško stanje i koliko je danas biti nezahvalno preduzetnik, preduzima određene korake, a ja ću vam samo reći, mi sada radimo na tome da smanjimo cenu zakupa i najverovatnije će biti korekcija jedna, ono što je vezano za grad. Samim tim što smo uveli ovaj tarifni sistem za grejanje, 13 do 14% biće jeftinije za sve privredne subjekte i još čitav niz aktivnosti, a jedna od najvećih aktivnosti biće da se pokrene 2015. ponovo fond za privredu, gde će se opet sa nekim sredstvima pomoći preduzetnicima. Jedna od osnovnih aktivnosti koje sprovodi Regionalna razvojna agencija PANOREG je i su promotivne aktivnosti u cilju pružanje informacija koje su pomoći dostupne svim preduzetnicima na teritoriji koji pokriva Regionalna razvojna agencija. A to je grad Subotica, opština Bačka Topola i opština Apatin. Mi smo se ovde okupili da kroz promociju preduzetništva, kroz nedelju preduzetništva koje organizuje Evropska komisija, na jednom mestu ukažemo koje su to pomoći koje mogu očekivati preduzetnici.
i ovde su se okupili svi oni koji učestvuju u toj podršci. Znači, ne samo Regionalna razvojna agencija i Privredna komora, nego li i Udruženje preduzetnika, Biznis inkubator i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Naš je zadatak da kroz promociju, kroz razne obuke, kroz razne druge mentorske savjetodavne usluge podignemo veštinu menadžmenta kako bi oni što uspešnije vodili svoje privatne biznise. Imali smo preko 60 aplikacija za konkurse koje su sprovodila razna ministarstva. Kroz naše obuke je prošlo preko 100 polaznika, mentorsku podršku smo pružili za jedno 40 poslovnih subjekata i ovo je prilika da se ova informacija, da mi postojimo i da se mogu obratiti nama, da pružimo besplatnu savjetodavnu uslugu, da se oni prijavi, da nas potraže.